Pa prvo ta tema nije... Mislim neke nakaze od građevina uopšte, to ne veze s tom lokacijom. Ta tema nije nova. Ako se sećate kada u predvečeri je potpisivanje takozvanog Vašingtonskog sporazuma, je Srbiju posetio Kušner, zet od Trampa i ćerka. Pa bili su i na Hilandaru, i to se, pretpostavljam, sećate. Dobili su, da kažemo... Sećamo svega, avgust, u pitanju je kraj avgusta 2020. Tako je. Tada je već bila priča da će Trump da dobije zgradu generalštaba. Naravno, Trumpu to nije ni iz kape ni u kapu, da se razumemo. To nije nekakva vrednost koja ima vrednost u novcu. Tu je igra druga, to je politička ezoterija u pitanju. Mesto koje je kao takvo bilo simbol neke ranije Jugoslavije, vojska JNA koja je bila američka vojska, po njihovom šablonu pravljena, po njihovom načinu organizovana, sve je bilo kod njih, u to, kod njih školovana. Nije bila američka, vojska JNA je bila kombinovana tradicionalnih ratova plus partizanskih načina borbe, plus oficiri iz Prvog svetskog rata. Dominantno, govorimo o JNA, kada je ona postala institucija, kada je napravljena zgrada generalštaba kao takva, kao simbol te vojske. Kao simbol vojske koja je po ustavu, na kojem su dosta radili Amerikanci, kao i na turskom ustavu, koja je imala pravo da izvrši državni udar. Dato je pravo to. Govorimo o vojsci čija su dva poslednja komandanta, Mamula i Veljko Kadijević, obojica bili na West Pointu, obojica bili njihovi kadrovi. Mamula admiral odabrao Veljka Kadijevića da ga zameni, da bi ukoliko bude bilo problema, ukoliko nešto bude bilo protiv američkih interesa u Jugoslaviji, a američki interesi su tada bili da se sačuva Jugoslavija, da mogu da izvrše državni udar. I to je bilo legitimno bi bilo da su izvršili. Znači, Veljko Kadijević izvršio, Amerikanci bi prvi podržali to. E, oni su srušili generalštab kao meru rušenja simbola svog prisustva i sada im treba novi simbol. Zato se to daje Trumpu. Vučić je samo neko ko je skretničar, ko u tome računa da dobije neki sitni interes, računa da će dobiti nekakvu podršku. Da ostane na vlasti ukoliko Trump bude pobedio. To je njegova računica. Možda i u pravu. Ali to nije pitanje novca. Iako nama prvo na pamet pada to. Ne. To je pitanje simbola. A to je bio simbol i ranijeg odnosa Vojske Amerike i JNA i kasnije bombardovanja. Koliko sam ja čuo iz nekih mojih izvora da je bombardovanje generalštaba bila odmazda za to što je JNA i oficiri naredili rušenje aerodroma Željava kod Bihaća. Jer je to bio NATO aerodrom koji je njima bila bitna baza. Direktno su naši naredili da se on sruši i on je krajnje neupotrebljiv. A bio pravljen po njihovom standardu. Ko je naredio to rušenje? Pa, naša, mi Srbi smo ga srušili. JNA ga je srušila još dok je bila u snazi. To je još Adžić dok je. Tako je. Pa Kadijević Adžić koji je već uradio, ne znam tačno. Ali da je to kasnije, dakle, odmazda bila za to. Sad su to simboli, vi morate znati da se politika ne vodi samo zbog para. Znači, vodi se zbog resursa, i zbog simbola. Resursi su racionalna crta, simboli su iracionalna crta. To bi se zvala politička ezoterija. Podjednako su važni. Podjednako. I to kroz to trebate da posmatrate. I nije džabe toj temi generalštaba i New York Times posvetio pažnju i mnogi drugi Bloomberg. Ozbiljni Bloomberg i ostali ozbiljni listovi svetski. Znate, jel mislite da je nekom toliko bitna tema jedne srušene zgrade u centru Beograda? Pa nije. Ali zbog ukupnog priče je to važno. E, tu su vam sad igre. To se zove igre prestola, igre moći. Raznih interesnih grupa. Jer nije ni Amerika samo Amerika. Vi tu imate više krugova koji tamo postoje. Niti je Rusija samo Rusija. Mi svi Rusiju gledamo kroz Putina, pa mislim, Putin je jedan od. Znači, uvek vi imate borbe unutar, borbe elita i tako dalje. Znači, i to kad razmišljamo mi
o strategijama kako rušiti sad jednog Vučića koji u maniru zveri instinktima gleda da se održi. Pa onda daje i Bajdenu ovih milijardu evra, ovo što sam vam pričao za solarnu elektranu. To je sve dato Bajdenovim finansijerima. Sve. Cela priča o obnovljivim izvorima energije, zelenoj tranziciji, vode demokrate, američke. I mi biramo strateškog partnera koji nam ne treba, za projekat koji nam ne treba, kao takav, biramo Hyundai, južnokorejsku firmu, ali Hyundai iz Amerike. Da, ali Dok Won? Gde bi istovremeno vratili deo dugova koje je Dok Won napravio u Americi, sa jedne strane, i sa druge strane da bi se plaćala kampanja. Ne od dugo, nego morat ćemo, čovek je Dok Won je pobegao u Srbiju sa parama, traže pare nazad, da se vrati, u pitanju su milijarde evra. Tako je, ovde je oprao deo para. Znači, te teme isto nema nigde. Pa, ima, samo treba čitati, kad se pojavi... Ima u crnogorskim medijima. E, kad se pojavi u medijima, na primer, pored mitskog bića Andrej, Andrej i Dok Won su mitska bića, ono za sve. Tako je, ali i nova mitska bića su se pojavila bitna za cijelu ovu priču. Oskar i takođe jedno isto vrlo čudno ime, Nikola P. Ko bi mogao biti? Ko bi mogao bude Andrej, Nikola P, Oskar, glavni šef i ostalo. To je povezano. I koliko sad treba da se vrati Korejancima? Pa to se još radi veštačenje. Jer nije sve kod nas. Mi ćemo vratimo naš deo, tako? Koliko je Dok Won ovde oprao, mi ćemo toko... Kako se niko ne zapita da je čovek pobegao sa desetinama milijardi evra, ima 200 zemalja na svetu i on pobegne baš u Srbiju i to na Dedinje. I to pored ovog direktora policije. Pa dobro, šta ćeš, čovek se tu osjećao najsigurniji. Od celog sveta. Pa, očigledno. Sa desetinama milijardi evra. A onda ga naši kidnapuju pa ga prebace u Crnu Goru, da bi ga tamo uhapsili da ne bi bilo da je uhapšen ovde. I da bi ujedno napravili problem i Spajić, koji je imao kontakte sa njime, naravno, pretpostavljam i poslovni i svake druge, ali je ideja bila da se potpuno izmesti problem iz Srbije. Kidnapovan čovek iz Beograda, gde je bio čuvan od naših struktura, taj Dok Won, prebačen u Crnu Goru da bi tamo bio uhapšen. Ali, mislim, to su vam te igre, igrice i to, ali to, kako vam kažem... Pa da, ali sad mi treba platiti. Oni su uzeli para, sad će građani platiti. Najveći problem je što mi plaćamo ceh svega toga. I rešenje tog problema je onda, mislim, deo rešenja, nikad ne može celo, ali šteta kad se napravi, saniranje štete je uvek saniranje samo dela štete, nikad ne može cela da bude sanirana, je da mi sve te i onoga ko se krije iza imena Andrej, i onoga ko se krije iza imena Nikola P, i onoga ko se krije iza Oskara, i onoga ko se krije iza Eda, i Markosa, i svih drugih, oni svi zajedno moraju da budu u jednom trenutku kada ova vlast bude pala, a prilika je sad i u Beogradu, i to da se razumemo. Znači, nije nemoguće da se desi kombinacija u Beogradu koja će srušiti, rekao sam, da plače i Vučić u svom izbornom štabu i Srbija protiv nasilja u svom. Kao u Crnoj Gori što je bilo. Pa u Crnoj Gori ne zna se da li je tužniji bio Milo kad je morao da saopšti da izgubio ili ovi naši Mandić i ova ekipa kad su saznali da moraju da prave vlast novu. Sećate avgusta meseca? Pa ja tužnije ljude nisam vidio, jedni i drugi su bili nesrećni. Milo... Oni su se navikli da budu u opoziciji. Tako je, pa i dogovorili sve bili. I neko im kaže, ej, ljudi, sad ipak morate da vladate. E, to treba raditi na tome. Ali sad će pokušati da obore tu vlast. Pa dobro, radi se na tome, od kada se napravila, radi se da se ruši. Ali je ipak se nije vratilo na staro, niti može da se vrati na staro. Sad su Knežević i Andrej, koga mitsko biće, postali mnogo dobri drugari. Kako ne, kako uvek imaju nekoga. Ali je toliko sad situacija se usložnila. Crna Gora je dobila svoj višepartizam, u pravom smislu te reči. I onda svaka kombinacija, ovaj napravi s Kneževićem, vamo se napravi druga varijanta. Znači, više ne mogu da kontrolišu. Kako vi samo možete da kontrolišete situaciju? Pa, kao sad u Srbiji. Prvo, dok ste imali samo Vučića, ali onda je narod rekao, pa nećemo Vučića. Onda počela se stvara opoziciona klima. Počelo to da se, da kažem, izjednačava. Onda su rekli, vidi Vučiću, ne možeš samo ti, nego sad ćeš ti da određuješ ko je patriota i ko je zaštitnik države, a ova druga ekipa će da određuje ko je opozicija. I sada, svaki dan imate spisak. Vučić izađe i kaže, zaštitnici naroda i države su
ja, misleći na sebe, Milica Zavetnica, Milan Stamatović, Dejan Bulatović, samo dopisuje. Boško Obradović. Boško Obradović, Ivan Ivanović, sad ovaj će vjerojatno da postane ovaj voditelj. Dakle, samo dopisuje. A sa druge strane, Đilas diktira koja je opozicija. Onda Đilas kaže, opozicija smo mi i na spisak opozicije dodajemo još i ove. I onda mi kažemo, čekaj, gde smo mi drugi tu? Ti nisi ni opozicija, ni zaštitnik države. Ja nisam ni opozicija, ni zaštitnik države. Savo Manojlović nije ni opozicija, ni zaštitnik države. Nemanja Šarović nije ni opozicija, ni zaštitnik države. Najveći deo naroda ovde nije ni opozicija, ni zaštitnik države. Jer se nismo našli na spisku ni Đilasovom, ni Vučićevom. Isto zanimljivo, nema nas ni u ovim medijima, ni u ovim medijima. Ne postojimo.